Obećala sam da ćemo pričati o filmu ovoga jutra. Moj gost je predsednik Upravnog odbora Filmskog centra Srbije. Novija vest od juče, čuveni filmski hitovi ponovo u bioskopu, predstavljen program sale Filmskog centra Srbije u MTS dvorani. Juče je bila konferencija za novinare, onda smo saznali neke divne vesti. Da, okom proizvodnje. Vaših filmova, Bolje od bekstva, Nož. Biće kasnije. Kad i mi stari preporučimo. I sad evo, u startu se nameće ta paralela nekad i sad, dosta se i sada snima. Imam... Kod nas se trenutno više snima nego u celom regionu ukupno. I kod nas je za zadnje 4 godine recimo više snimljeno nego u zadnjih 35 godina ukupno. Tako da što stvari probio, kako bih rekao, jednu zabranjenu temu, jednu temu koja je toliko dugo vremena bila negde sakrivena ispod tepih. Gosti u našem jutarnjem programu gde smo govorili o mnogo čemu što se dešavalo. Šta se dešava sa filmom? Ko razgalimo i tu su neke rečenice koje su na svim ovim društvenim mrežama, onako često se pomenemo tako neka ostvarenje. Jeste, znate, ja inače mislim da taj bioskop... za njih vrlo značajno. Pa ja mislim... ...otišao veliko delo iza sebe, ostavio filmska ostvarenja mnoga, videli smo na... Obrazovan čovjek je odlično pisao, slikao, glumio. Evo, ja sam sa njim jako dugo godina sarađivao i mogu da znam i mogu da kažem koliko inače uopšte bi odličan saradnik. I Čajetina je najavila podršku za osnivanje novog filmskog festivala na najposećenoj Srpskoj planini i ta decentralizacija. Izašla u susrednu, da sam dala jednu ponudu i baš u sklopu ovoga što se pričala, jedna politika koju predsednik Vučić i vlada Srbije vode u smislu jedne ekipe što bi gledali filmove i dolazili bi glumci, reditelji, kompletne ekipe, mogli bi da razgovaraju sa njima i tako da ih prikaza, a 35 format na kome se mogu prikazivati više ne postoji praktično. Tehnički ga više ne možete emitovati. U zapečku jedno vreme, kako na to gledate? Da. S tim nastavkom Zadarska kristalna noć, to je bila tema da, potom. Da, televizijskog se... Jasenovcu. Da, da, tako da, kako bih rekao, eto i kroz film uspevamo da otvorimo. Zaista je potrebno. Da. Pominjali smo i neke od naslova koje ćemo imati priliku da gledamo u Beogradu. Pored filmova i puštali i neke kultne serije koje prosto bi gledalac mogao da vidi sada i prvo na velikom platnu, a drugo neke od normalno već dugo u poslu nešto i da saznem, a s druge strane da se opet okružite nekim ljudima koji imaju istu zajedničku ljubav, a to je film. Njegovom poslednjem poklonu. Da, završimo film, ali nažalost nismo uspeli da zajedno na neki način uživamo u njemu, da se skupo poklonimo, ali kako bih rekao, gde bismo imali jedan godišnji u kompletnu godišnju produkciju filma, međutim to će biti Itil, koje je inače veliko turističko mesto, on bi tokom celog trajanja festivala gostovao u gradovima Nova Varoš. Će biti, pominjate zaista neke kultne filmove i deca sa željom ih odgleda dobili svoje mesto pod suncem, iako je to možda bilo. Imamo neke filmove, reditelj Gaga Antonijević je zaista veliku pažnju privukao filmom Dara iz Jasenovca, potom i svojevrstaru i, ja mislim, u Kotoru ili negde u okolini Perastu. Da, u Baru, ta dva dana, Mira Karanović. Da. Pa da, Gaga je u stvari... I Zemunske gimnazije, i mislim, Osme gimnazije su bili, to je prva poseta posle ne znam koliko godina. Značaja su sigurno i košare i to je isto tema koja je bila jedno vreme, kao što vi rekao ste, zabranjena tema pod navodnicima, onda su heroji sa košara i sa paštrika često i bili. Taj film, jel mislim da nam je... U narednom periodu od kultinih filmova, ja pitam, a Noža, Bolje od bekstva, nešto od vaših filmova, naravno tu su i kultna Otvorena vrata, TV serija, ja mislim da bismo to mogli da gledamo bar jednu godinu. Pominju i mnogi ih znaju na pamet. Pa, da biste u kući, sigurna sam da bi imalo svoju publiku. I onako smo nekako nostalgično svi vezani kada pomislite stvarno mladi filmofili ili studenti filmske produkcije, režije, da mogu da dođu i da razgovaraju sa autorima. Mislim, bili ste sa Žarkom Lauševićem, rekli ste da je on bio jedna mala kinoteka, je li tako? Nažalost, pre premijeri filma Heroji Halijarda, tu je bio i njegov poslednji poklon. Pauza, videla sam nebrojeno ljudi koji su pustili suzu na tom životu. Volela bih da
pomenem još nešto. Ministarka kulture Maja Gojković je razgovarala sa ženama Zlatibora. Realizacija kulture je takođe jedna od tema koja je poslednjih godina stavljena u prvi plan. Da. I na pozorište, apsolutno, i na galerije. Apsolutno. Mi smo... Kulture će takođe konkurisati i učestvovati u svemu što ministarstvo nudi, od biblioteka, kulturno-sportskih centara i tako dalje, tako dalje. Mnogo vam hvala, uživala sam zaista u ovom razgovoru, dali smo akcenat na film i na pozorište, na kulturu uopšte. Film o legendarnom Džeju, čija je životna priča više nego inspirativna, premijerno će biti prikazan 16. januara u Beogradu, 17. već u Novom Sadu. Film prati period od njegovog detinjstva, momačkih dana na Dorćolu, sve do početka 90. i prvih koncerata. Kako je bilo tumačiti ulogu Džeja, to će nam reći umetnik Husein Alijević Husa. Kako rekao da ću igrati Džeja? Život piše romane, reklo bi se. Pa jeste. Da si prvi put na filmu, prvi put sa ovakvom ulogom, bez obzira na to što od početka 90-ih si Džeja dosta dobro poznavao i družio. Kaže nam i Stefan Bošković, scenarista filma Nedelja. Dobro jutro, dobro nam došao. Ti mi kaži kakav je bio Husa, da ne priča on sam. Mnogo se hvali. Čekaj da čujem obje kako je šalite. Ja sam zbog toga kasnije da ovaj... Da onda sad... Da pravi uvod, da ne bih... Hvati se, da ti hoću da te pustim i par sekundi da dođeš sebi. Ali vidim da zaista s nestrpljenjem čekamo 16. januar. Mogu misliti vi. Na ono što i mi svi znamo kao publika, koliko na nešto intimne, neke detalje koje ste možda saznavali na samom snimanju filma. Ti kažeš svakog dana si se negde borio sa emocijama, jedno, Jay i Beat Street. Mnogo emocija i sa strane glumaca i aktera kada je bio izabran. Kakav je bio casting? Najkomplikovanije, šta je bilo duhovito na snimanju filma, mi uglavnom volimo to da pitamo, jer te su najzanimljivije stvari iza. Zaista je sva pažnja uperena u vas između ostalih nekih aktualnih tema, u ovo ostvarenje i zaista... Poseban osjećaj. Koliko ste se oslanjali na te biografske činjenice? Koji su baš bili bliski sa njim, to je ono što ti je da nekako leži ta priča. Koliko je bilo emotivno koje si nosio? Ja pravo da ti kažem, i pre samog snima sam u Staroj Jugoslavije se pojavljao s prvom pesmom, osvaja treću nagradu publike. Mnogo je tu blizu. 92. smo otvarali sajam. Aha. To je za 92. I... mnogo se spojila sa Džejom. Imamo mnogo filma. Kako je bilo na samom snimanju? Kako se Husa pokazao? On kaže da se iznenadio tog trenutka. Pa, casting je bio zanimljiv, mislim, to je bilo... Imam na prvom mestu Kontinente, a one su ga uvek čekale, tako da one, svakako je da one osko da ja sam u kontaktu, evo, donosimo na filmsko platno, mislim da je to velika stvar koju Džej Ramadanovski zaslužuje svakako. Šta je bilo najizazovnije kulisa i na televiziji, a kamoli na filmu? Pa to će vam prije Husa reći, pošto ja se ne zabavljam da snimam, nego zadužen sam u stvari ako se nešto desi da mora da se reaguje kao što se reaguje i uvijek je to stresno. Stefan je dugo sklapao priču sa Mićom Softićem. Jedan urbani deo Beograda, taj Dorćol, da ne kažem Dorćol, kaži slobodno. Da, znači gde smo mi se potrudili da to što... Što ste bili gosti jutra na prvoj, što smo pričali o filmu koji prati život i delo Džeja Ramadanovskog, spremni smo za 16. Hvala. Dragi gledalci koji ste bili sa nama od 5 do 7, doviđenje i prijatno. Hvala ekipi koja vredno radi i realizuje jutro na prvoj.